Gdje ste Raja? Gdje ste narode? Evo nas opet. Malo gledamo Ardu i dalje. Kako Arda šeta, trči, spava. Ima još 67 km. Toliko smo bili tužni juče kad je... Kad je ono bilo? Kad Kad je 96 sati. Da, kad je prošlo 96 sati, kad je plako. Bio je baš tužan. I mi smo bili tužni. Ja sam se malo žao nam je bilo, ali... tušila. Jesi tušila? Mm-hmm. Puno. Mm-hmm. Ni za mene se ovako ne tušiš. Ti ne trčiš 600 km. Uglavnom, snimamo danas jedan Q&A. Postavili ste nam par pitanja. Rekao sad da vam odgovorimo. Da vidimo šta ste pitali, šta vas interesuje i... Prvo pitanje, kad će kafa? Sestro draga, i ja bi voljela popiti kafu sa svojim mužićem, ali malo je to teško, tako da obrate se njemu, emir.ikan na Instagramu. Javite se slobodno. Kritikujte ga u komentarima kako god. Može i tako. Onda drugo pitanje odmah, šta radimo? Znaš koliko si komplimenata dobio ovako od... Za šta? Za izgled. Za izgled? U radnom? Kako si fin. U radnom? Ili privatno? Ne, privatno. Privatno. Ko je tebe ikad vidio u radnom? Pa bili su par snimci. Ako ima žena koje ga vide u radnom, osim mene, pišite mi. Pošto i mene to sad jako zanima. Pa ima. Ne, privatno pišu. Privatno. Kako ti je fin muž i tako to. Hvala vam. Okej. Ja take komentare ne prihvatam. Znači ja to ignorišem, jer to mene ne interesuje. Svega samo što se boji žene. Ne, mene to ne interesuje. Znači ja sam tu za svoju ženu i... Mene da bude lijep, a ne vama. Tako je. Znači nikom drugom ja se ne spremam ili nešto. Jedino kad idemo negdje ovako na neki rođendan ili nešto, onda se moramo malo spremiti, pa... Tako. Na čiji rođendan ti ideš? Ej! Biće ovo jako zanimljivo. Jako će biti zanimljivo. Bolje je da prestanemo odmah s tim videom. Ne, drugo je pitanje, znači šta radimo. Ja sam nezaposlena, to jest nisam ni nezaposlena, nego sam na Nije, Selma ima bolovanju. posao. Selma ima posao, znači posao je kućna dama. I tu ima dosta posla, znači žena radi od 8,5 sati, ona radi neki 5 sati konstantno. Okay. I onda ovo ostalo, to su one pauze, to je znači malo jesti, ja sam kafa, čistačica, kuharica, perem veš, peglam veš, nema šta ne radim, tako da... Tako da kućna dama, to je znači isto jedan posao i nije lak posao. Pa nije lak posao i to mnogi moraju shvatiti ko žene koje imaju neki posao pored kućnih poslova, nije lako, svaka čast. Tu su znači 2-3 posla odjednom. Razumijem sve jednu ženu koja puca, koja psihički ne može to da izdrži. Tako da bila sam u toj situaciji, sve razumijem, sad više nisam iz zdravstvenih razloga. Nisam ni nezaposlena, nek sam na bolovanju, idem kod psihologa na terapije. Ne znam koliko će još trajati, ali nisam trenutno stabilna psihički da idem da radim. Trudimo se, borimo se i bit će sve bude inša. Ali sam uglavnom završila ovdje HAK, to je ekonomska škola, sa maturom. Inače radim, nema što nisam radila, počela sam u birou da radim ko sekretarca, onda sam bila asistentkinja za šefove, ja mislim
Neki dan smo pričali o tome. Pa glavna si bila. Tri puta sam bila asistentkinja nekog šefa, neki glupost, to je Bož sačuvaj. Onda sam završila školu kurs kako god za nekretnine. Maklerca sam bila jedno vrijeme, to mi isto bilo katastrofa. Svaka čast svima koji se tu bave, meni je to... Gdje god ima puno para, nije baš dobro. Primijeti se. Sad da ne izgovaram neke stvari. I zadnji posao isto bio asistentkinja i tako radila sam u firmi gdje prave one velike peći za aluminijum i svašta nešto. I tu sam bila isto, pa možete reći asistentkinja za ove tehničare koji idu, koji putuju po cijelom svijetu pa ih nema po 6 mjeseci najmanje i za njih sam pisala sve ono što oni moraju pisati, sate provjeravala i svašta nešto. I eto, to je to. S moje strane. A sad imaš najjači posao? Sad imam najjači posao. Najjači posao znači... Sad sam žena, kuharica, top, spremačica, majka, sat ujutru za buđenje. Sve, znači all in one. Sve. I tako. Šta ti radiš? Pitanje šta ja radim, ja sam učio vodeinstalater, grijanje i tako to i sad se bavim sa servisima od vodenih filtera i take te stvari, znači sve što se tiče vode, kvalitet vode i tako to, s tim se ja bavim. Znači i ovako, pored toga se bavim još sa instalacijama i tako, to sam učio, to mi se sviđa, to mi se radi I pored toga je muž najbolji prijatelj, pomaže mi ovako kad ne stignem nešto očisti, diže teške stvari za mene i tako to. Ponekad se sjeti nešto radi, ponekad ja ovako moram da ga napomenem. Pa imam i ja svoje zadatke, znači smeće ide meni, ja se brinem o smeću i... To je to. To je to. Pa kad treba ja pomognem, nije to da ja ne pomažem. Ja se trudim da svoje najbolje dam i da pomognem uglavnom. Istina. Je li to to? To je to, brzo i kratko. Sljedeće pitanje je odakle smo? Odakle nismo? Odakle nismo? Znači, hoćemo zajedno ili ćemo opet nako odvojeno? Pa može, hajde. Uglavnom, oboje smo rođeni u Austriji. Ja. Ja sam rođena u Grazu, odrasla sam u Grazu. Preselila sam se onda prije 4 godine. Ne, imam već i 5. Prije 5 godina sam se preselila za Linz. A mama mi je inače od Bihaća, a otac mi je i moj i njegov su iz Kostajnice. Kostajnice, poroda. Da. I to je to s moje strane, nemam šta više. Sad živim uglavnom kod Velsa, ne u Velsu, već kod Velsa. Malo van Velsa budemo, fino nam je. Nije baš centralno, ali fino nam je. Pošto živimo sad na seoski život. Na selu, ja. Ali, hoćeš ti reći za sebe ili da ja odgovaram? Šta? Odakle si? Odakle, ja rođen u Velsu. Direkt iz Velsa. I tako. Pa onda kad smo se bili upoznali je bilo pitanje hoćemo li ostajati u Lincu. A meni to nije nekako, nije mi se dopadalo da ja putujem puno kilometara na posao. Mislim sad je isto, ali većinom nema gužve i tako da smo onda nekako gledali kako i šta i našli smo ovdje malo van Velsa. Gdje mirnije i ljepše i da. A pitanje je bilo odakle si? Odakle si? Meni je otac eto porodom iz Kostajnice, to je u Bosni. U Bosni. A mama mi dolazi iz Sandžaka, to većinom zna šta je,
i gdje se nalazi. Mama iz Sandžačkog dijela iz Srbije, tačno iz Novog Pazara i tako. To je to, znači Austrija, Linz, Graz, Pels, Bosna, Krajina, Vamo, Kostajnica, malo Sandžak, Nemađa nas nema. Yeah. I zadnje nije zadnje stvar, ali što se tiče mog pokrivanja, ja sam snimila već jedan snimak, ali je na njemačkom. Pogledajte. Na njemačkom je. Ja mislim da opcija prijevoda sa njemačkog, mislim prijevod bosanski, da ne funkcioniše na YouTube-u. Ja sam pregledala sve živo, ako ima ko da zna kako da prevedem to, slobodno nek mi se javi, ja opciju nisam našla. Ali uglavnom, eto, to je to, ono, mislim imala sam svakako želju zadnjih par godina kad sam se okrenula, kad sam se posvijetila vjeri, tad mi je onda i došlo. Nekako sam znala kad tad da će se to desiti, ko me ne poznaje isto zna, mislim, pretežno su govoriti će se jednog dana pokriti. Alhamdulillah, trebalo mi je par godina, pošto nisam ništa znala, nisam odrasla sa islamom, kod nas, ja mislim da ni tvoj, jedino je to Amidža, Dajđa, kako god, je u vjeri, svi ostali nisu, znate kako je, nažalost, tako je kako je, pretežno ljudi nisu baš u vjeri. Svoje, ja. I tako da sam morala samu sebe sve učiti i kako se klanja i čitati, učiti Kur'an, sve sam morala sama naučiti. I prošle godine za Ramazan ja sam tako odlučila, ok, znači 100% ja se pokrivam, ali eto nisam još znala kad. I bilo je, tad se nismo još bili uzeli, nismo se još vjenčali šarijetski, ali je meni bila potreba da ja njemu to kažem, jer neki to jednostavno ne vide sebe u tome. Ne mogu živjeti sa tim ili... Pa nije njima to stil života, što je isto sasvim ok, zato sam ja njemu to htjela saopštiti, da on to zna prije nego što se vjenčamo, da ne bilo ok, ti se vjenčala, mislim ja sam se vjenčala i sad sa njim živim, a njemu to ne vidi se jednostavno u tome, tako da sam ja njemu to saopštila, ali to nisam znala još kad. I bilo mi ono kao u glavi, haj, pokriću se kad se vjenčam, aj pokriću se poslije ljeta, kao bit će lakše, aj pokriću se, šta još sve bilo. Kad se preselimo za Vels, tako da sam uvijek nekako to, duljilo se to nekako, uvijek sam tražila neki taj moment kad ću se ja pokriti, taj moment ne postoji, nažalost, jednostavno kad vam dođe ta želja, bolje da to uradite, jer počnete previše tumačiti šta ću s poslom, šta ću ovako, šta ću s društvom, šta će komšija reći bez veze, jer kad se pokrijete, ništa vas to ne zanima, kad se istinski iz srca, iz ljubav prema vjeri, prema Bogu, prema samoj sebi pokrijete, ništa vas to ne zanima, iskreno. Istog trena, svega što sam se bojala, oko čega sam sikirala, sve mi je to, znači, nestalo. Jednostavno, puf, nestanite to. Uglavnom, ja sam to tako vukla, dok se nije desilo što se desilo u novembru, kad sam bila, završila onda u bolnici i nebitno, sada ne pričamo o tome, uglavnom, tad sam shvatila, ok, niko meni ne garantuje sutra, želim sebi da zaradim taj dženet, želim da radim na sebi, tu mi je ta želja i ne želim da budem prvi put kao pokrivena, kad preselim, to nikako ne želim. I onda naravno da se opet, mislim dok se ja nisam oporavila, dok nisam opet stala na svoje noge, to mi je cijelo vrijeme nekako bilo u glavi, ali mi nismo više ni pričali o tome, jel?
Mislim da nismo, ne. Ali meni je bilo ono u glavi, haj onda za novu godinu, jer kao nova godina, nova sreća, bla, bla, gluposti. Yeah. I onda mi je samo došlo na 12.12. bio petak. Poslije džume, tad mi je i Roca bila, znači Sajra je bila tad ovdje na kafinju, isto nisam ništa rekla. Čekala sam, znači, prvo njemu da kažem, mislim, nisam mu ni rekla, nego kao da vidi. Jer morali smo ići u trgovinu, jel, ti si bio radio i ti si došao po mene. I on je bio kao u fazon, haj još sić dole. I... Tad si ti rekla, treba mi neka pomoć, nešto je haj, bilo. molim te, uđi u stan, trebaš mi potitno. Yeah. Ja sam se pokrila i kao idemo mi u trgovinu i on ulazi u stan i telefonira i kao ono, eto tako, da sam se 12.12. pokrila zato što se desilo, eto to što se nažalost desilo, tako da bi sve jednu djevojku i ženu savjetovala, ako imate tu želju, nemojte čekati pravi moment, taj moment neće doći. Meni je nažalost moralo tako doći u glavu da shvatim, ok, meni niko ne garantuje sutra da bi se ja pokrila, jer svi mi mislimo da ćemo živjeti ne znam koliko godina, a danas sutra se može eto nešto desiti kao što se meni desilo, gdje sam bila u životnoj opasnosti da bi shvatila neke stvari i to ne bi nikome poželjela. Malo je to emotivnije i sad da pričam, onaj snimak na YouTube traje, ja mislim, preko sat vremena. Pogledajte, ja. Ne bi sad iskreno rečeno o tome pričala, ali bio je to proces par godina dok se nisam pokrila, dok nisam rekla ok, sad gotovo, sad ne čekam više pravi trenutak. To je to. To je to. Imamo još jedno zadnje pitanje kako smo se upoznali. Bilo je to samo da naglasimo da pošto su nam očevi iz istog grada, mi se poznajemo cijeli život. Znači, familije nam se poznaju, mi se poznajemo, ali ja i Emir se nikad se nismo sreli. Možda jednom prije, ali ovako da... Ja se samo sjećam, onako mutno sjećanje jedno imam da smo bili jednom na Oni. Mislim, ja sa svojima. I mi inače imamo čamce, vozamo po Oni, imamo lađe. Ja. I sjećam se, sam to mi je onako u sjećanju kako sam ja prošao. Ali ja mislim da sam tu pomislila koja je ova budala, pošto ti baš juriš po ovome. Nisam ja budala, ja sam bio, tako ja ostanem uvijek u... Ali tu smo bili djeca, tu smo baš bili djeca. Pa mladi bili, ja. Ali nikad se nismo sretali i imamo isto društvo, znači istog zajedničkog prijatelja, ali nikad. Nikad, što ti je sudbina, ja sam se znači presela u Linz iz kojeg god razloga i nakon, 3 godine ja, nemam pojma, kako ono bilo? 3 godine ja sam živjela, 3 godine ja sam živjela u Linzu da bi se onda kasnije mi slučajno sreli. Upoznali, ja. I to je bilo smiješno jer Selma se družila, jer druži se sa mojom sestrom, tako da... Da, ja sam se znači prije družila i s njegovom sestrom, ali ja i on nikakve veze nismo, ništa znači. Kažem vam, nismo se sreli nikad, slučajno da se sretneš u Kostajnici ili nešto prođeš, ma ništa. Iako sam se ja ali trebala bi ja, jel ti? Šta? S tvoje strane je počela priča. Ja sam znam šta ona pričala. Pa ništa, uglavnom, ja sam, ne znam kako sam bio našao te, ili je meni sestra govorila nešto. Ili... Ja se sjećam, ja mislim da si ti toga ne sjećaš. Bila je Nova godina 2022, ja mislim. Yeah. Tad smo bili, Slavoj, Hasan je bio s nama za godinu. Da, jest. A sad se sjećaš? Neki dan je rekao da se ne sjeća. Ne, sad mi je došlo u glavi. I tako, on su bili zajedno, slavili tu Novu godinu i tako to. I eto, prijatelj bio... On je poslao sliku, jel vidio? Ne, on je poslao sliku gdje je i onda sam ja pitao s kim si i tako to. I onda sam malo ja ispitivo
u vezi Selmije. A on je mene tad odmah na Instagram dodao, ja sam bila ono u fazonu. I meni je bilo svejedno. Znate kako su muški, ono, odmah dodao. Ali ništa se mi nismo dopisivali. Ništa. Znači, Selma je ponekad stavila neku story, ja sam bacio naravno like. Onda kad sam ja stavljao story, ja ne znam jesi lajkala, nisi. Ne znam, uglavnom, bili smo onda ljetos. Nekako uglavnom... skakati. Prvo je bilo ovako, da je njegova sestra bila kod mene. Aha. Bilo je, prvo je bio moj rođendan, tad je Hasan bio kod tebe. I prije toga je Hasan se meni javio kao da je tu, ja sam konta, možda je bio u Njemačku ili nešto pa u prolazu. Tako da smo ja i Lejla pričala o tome. Ili je Ramazan, za moj rođendan, ja mislim to bilo. I onda ona bila u fazonu kao, ma daj pusti njih dvojicu, pričaju oni o tebi kao ti se sviđaš mom Emiru. Ja sam bila tad, Allahom dragu Bože, ali ti to znaš. Ali uglavnom ja sam bila tad u fazonu OMG. Jer ko prvo on je mlađi od mene i ja sam bila već godina gdje nisam htjela da se upuštam u neke dječje gluposti. Yeah. I to mi je već bilo šta hoće ovaj, ja? Šta će ova mala bebica? Ne, šalim. Ali razumijete što hoću da kažem. Čim je zrelije smo mi puno nego muškarci i trebaju malo više vremena da odrastaju i mene to više jednostavno nije interesovalo da se ja upuštam da upoznajem uopšte nekoga ko nije za ozbiljnu vezu, za brak itd. Ja uvijek ozbiljan bio. Ja i uglavnom ja sam izvini, ali uglavnom ja sam bio onda rekao sestri kao da joj pošalje poruku kao da joj prenosi da mi se sviđa. Uglavnom tako je bilo i da je slatka i lijepa i tako to. I ne znam, Lejla je to onda prenijela, znači sestra moja je prenijela Selmi to tako. Pa tako mi je prenijela. Jeste. I Selma je rekla, pa nek mi se javi, je li tako bilo? Pa ja sam bila u fazonu, ako se ja njemu sviđam, zašto se on mene javlja? A meni je bilo uvijek hoću, neću, nekako mi je čudno bilo, zato što se poznaju Selma i sestra moja i bilo mi je malo neugodno. Ali onda sam to tako prenio, Selma je rekla, slobodno nek se javi. Koja priča? Jesi ti, prodaješ prazne priče sad? Kako prazne? Ti s meni, meni si prodao praznu priču, da nisi htjelo da se ja i ti upoznajemo preko poruka. Pa i to je bilo malo ružno. Šta ćemo ja i ti pisati iz istog grada i tako to. I još je to meni isto bilo, mislim, to mi je bilo no go da ja s nekim krenem koji iz istog grada, koja gdje se familije znaju, još ja njih volim, stvarno ih volim sviju tamo. A voliš mene? Da. Yeah. Ali jednostavno nije to neki stil života koji bi ja htjela za sebe. Koliko god ja njih sviju vola tamo, ali poznaju se ljudi, zna se kako žive, ajmo reći, koji ću hejt sad dobiti, ali ko iz Kostanice zna na šta mislim. I ja više nisam bila jednostavno u tom fazonu, zato što sam krenula i vjerskim putem, još treba neke scene da mi se dešavaju i ja to ne mogu. I jednostavno imam te neke svoje vizije u glavi, kako bi ja željela brak i život i svašta nešto i to mi nikako se nije uklapalo. I svaki put kad je Lejla dolazila, kad smo se ja i ona našle, ona je bila uvijek nešto mi neke informacije dobacile, Emir rekao ovo, Emir rekao ono, sve do ljeta. Jer u junu, prije ljeta, ja sam bila operisana, slijepo crijevo sam operisala, da. I mjesec dana poslije ja trebam ići na godišnji. A prije toga, bilo je već krenulo ljeto, bilo je već i vruće, a ja imam fobiju pupka. Znači, ne volim pupk nikako, imam rez onako na pupku. I sad treba tu pregledati, treba tu previjati, ko će to raditi, Lejla kao ona će me pomagati.
da bi ona mene nadubacila kao, rekao je Emir, ako joj treba šta pomoći, tu sam ja da je pomognem, frajeripo. Tu sam. A mene kad neko tako provocira, kad glumi onako šmekera, ja sam još gora, onda znači dušu ću ti ščupati, takva sam, znači tu mene onda kopka me to malo. I jednom sam se bio najavio na story kad sam malu postala, tad je poslao one kao srca doći onako. Po slatko mi bilo, rekao, hajde da pošaljem. Tad već znala da mu se sviđam, rekao, na to ne odgovaram. Pa nisi meni na to išao da ti nekako odgovoriš, jer tu se može samo pisati aha, slatka ili nešto ništa, kratko, ja samo bacila like i ignore, znači ništa mene to. To mi je dosta bilo, to mi je srce znači bilo ko Rusija. I onda je došlo ljeto, mi smo isto vrijeme smo bili stigli u Bosnu, ne, ti si ako dan prije mene skoro uglavnom. Isto, otprilike ja. Ali uglavnom prvi onaj vikend, to je bila subota, tad je moj otac imao rođendan i bila je navečer onda svadba. I mi smo bili u čarši, bili na frizuru, išla ja i mama, činim se šta je bilo, nemam pojma. Uglavnom prolazi Hasan, znači taj je naš zajednički prijatelj i ja njemu kao, hajde dođi, pošto se družimo cijeli život, odrastao je sa nama, hajde dođi, znaš, ono prije podne, oko podne, kad god da ručamo zajedno, mislim, njemu je rođendan, drago ćemo biti kako god, pošto ima ta svadba, ne možemo nikako da provedemo fino vrijeme za njegov rođendan. Da bi on onda došao i onda sam ja počela, rekao, gdje mi je mužić Pužić? I on kao ono, o čem ti pričaš? Baš je bio ono, rekao, o Emiru pričam, o Ikanović. Kaže on, i on baš ono, ja ne znam o čemu ti pričaš. Muški fazon, ne vjerujte muškarcu nijednom. Ja sam odmah njemu rekao, ja sve znam, nemoj me lagati, pričala mi je Leila sve. I onda se on tu opustio i onda on rekao, pa dobro, pričao smo, sviđaš mu se ovako i ispitivo je kao kakva ona, kako živi, kako ovo, kako ono, bla bla bla, tamo vamo. On je čekiruje, sam ja dobra za njega. Prava. I onda sam ja njemu isto to rekla što je Leli, pa ne razumijem zašto se on meni ne javi, ako se ja njemu sviđam, nije mi to nikako logično. Ali opet ne razumiješ ti da je to malo čudno, ne razumiješ? To je bilo malo... Ne znam, uglavnom čudno je malo i tako da ste vi tu noć onda bili na tu svadbu. Ne, prvo smo ja i Hasan još tu pričali i ja sam njemu onda rekla kao šta ćete vi, bla bla, tamo vamo, pošto sam ja znala zbog operacije i pala sam bila dan prije godišnjeg, ja sam pala u nesvijest bila prije posla, znači slupala sam koljena skroz, operisana sam friško, znala sam da neću dugo izdržati, tako da smo mi pričali kako šta, jer nisam mogla, znači, svoje čupat sa svadbi, znate kako je na svadbi, ne možeš ti jednostavno doći i reći ja sad odem prije vremena, malo je to glupo. Ali ja sam znala za sebe da ja ne mogu izdržati, još sutradan ujutro mi putujemo, trebala smo krenuti u 4 kad na more, ja sa svojima. Onda smo se mi nakon nešto, mislim nismo se dogovarali i jesmo, znači malo nešto kao. I onda sam ja bila na toj svadbi i sad opet ponavljam, kad se na svadbi ne mogu ja otići i reći haj ti sad sa mnom kući, haj ovo, haj ono, ja ne mogu više izdržati, nisam, jedva sam stajala na nogama. Bila sam baš onako iscrpljena. I onda sam ja pisala Hasanu, da smo mi već bili pisali, nemam pojma. Ne, mi nismo pisali. Ne ti ja i Hasan. Ti i Hasan, ja. I uglavnom, šta vi radite? A trebala je i Leila sa mnom dan prije na kafu, ali ona je išla onda nekako isto u čarši, imala neke obaveze, šta, tako da nismo, ali ona je tebe pitala još da odemo na kafu sa selom ili nešto. Ja. I on nije smio. Frajer koji hoće da mijenja flastere. Prepuo se malo, ali... I uglavnom, oni su bili kao, ti i Hasan su bili zajedno, jel? Pa ja mi se našli malo, ja mislim da smo bili na kafi ili nešto smo radili, uglavnom mi smo se dogovorili, idemo i tako to. I onda ste se vi dopisivali i... Rekao, dolazite po mene, ja ne mogu više da izdržim nikako. Dolazite po mene i kaže meni Hasan, hoćemo li ići? Ako će idemo, buraz. Kaže on meni, pa idemo po selu. I on njega pogleda ovako, ako će idemo?
Kažem po Selmu. Rekao, gdje? Pa ona tamo ima svadbu, ona je tu i tako, mi bi mogli otići, pa nju popiti, nije joj dobro i tako to. A meni sad sve nije jasno. Ja sam malo u šok momentu bio. I tako da su se on dogovorili i kaže Hasan, hajde sad. I ništa, mi u auto, mi krenuli tamo po Selmi, prema Selmi. I on je tako javio da stižemo i ja njemu pipni srce moje kuca pravo i baš sam bio kako se kaže? Bruda, ja ne mogu, vraćaj me kući. Srce hoće da iskoči. Fino, tako, sad nemoj s tim sramiti. Bilo mi je malo kako se kaže? Prpa me ufatla. I baš sam bio nervozan i ufatla me neka panika bila. Kako i šta i ovo i ono i vidim Selmu i sviđa mi se. Možda znate kakav je to osjećaj. I eto, uglavnom mi smo stigli onda tamo ali ja nisam nikako bio spreman na to. Ja sam onda govorio sve, hajme, nećemo mi ići, idemo, okrenut ćemo se ovo ono i tako to. I baš nam je smiješno bilo. I kažu ne, tebi sad, sigurno nije bilo smiješno. Sad nema nazad, sad idemo, rekao dobro, hajmo. I mi tamo stigli i Hasan je tebi onda javio da smo tu. I narode, ne lažem vas, Selma kad je izašla, ja sam se zaljubio. Ja sam bio gotovo. Ja sjećaš kako smo se pozdravili? Mm-hmm. Kako? Zagrlja je bio odmah. Jesi ti krenuo pružit ruku? Nisam. Ja sam njega odmah zagrla, rekao Jesse Mužić, pošto ja opet ponavljam, mene kad neko provocira, kad glumi tako šmekera, ja sam malo veći šmeker, tako da ja sam odmah prišla, zagrla ga, Jesse Mužić, ti sad moj, gotovo, ti će biti moj. I od istog momenta uopšte nije bilo čudno ili neprijatno nikako. Ili onako, znate kad upoznate nekoga pa na distancu, već, mislim, ja pričam sad za sebe, ja sam znala odmah, to je to. Znači ja sam znala da se ja osjećam ugodno, da je moje tijelo smireno i nisam uopće ni jedne sekunde mislila šta ćemo, kako ćemo, ovo, ono, tamo, i roditelji su, mislim, moji su znali, ja ne znam za tvoje. Poznali su i moji. Pa Leda pričala isto i sve tako. I uglavnom... Tu smo se upoznali, znači u Bosni. Fino nam je bila. Tu noć smo sjedli do 3 ujutro, jel? Ne, i duže, ja mislim da je pola 5 bilo. Baš smo zasjedli, znači pričali i smijali se i sve. Nismo mi sami bili, nego Hasan je bio sa nama. Bili smo kod mene pred kućom. Jeste. Ali to je opet bilo drugačije, jer hajmo mi kod mene, to je opet drugačije, pošto roditelji se znaju i tako, to nije sad nikako bilo neugodno. Ja to sad pričam ko je to, ne, samo da razumijete, mi smo svi društvo, zajedno smo, odrasli smo zajedno i svak se sa svakim druži i nije sad da sam ih ja dovela svoju kuću, već bukvalno se tako kod nas druži. I rahmetli moj did i Selmin did se poznaju i tako, to je znači družimo se isto tako, da sjedimo pred kućama, više se onako sjedi pred kućama, jel u kući, nego u kafiću, nekom jednostavno Kostajnica je takva, imamo jedan zid gdje se družimo i na onu svi idemo zajedno, tako da to je, nije sad da sam ja i moji su znali, mama isto odmah izašla iz Salonski. Pozvala i mene i Hasana i zagrla nas i ona i Jeste i kako ste i onda smo se dopisivali prvo. Ne. Onda je ta noć prošla i Selma je trebala tad ujutru krenuti na more i nekako mi je bilo ružno. Fino nam je bilo i ona odmah ode negdje. I tako da su oni bili na more. I ja sam onda na moru, izvinite, ja bio onda sa Hasanom opet dan kasnije bio sa njim. Rekao, Bruda, tako je to i šta sad, šta ti misliš, kako ovo, ono, pa kažu ništa, jav se. Sad meni opet neugodno to, pa hoću se ja javiti, kako da se javim ovo, ono.
I onda sam ja mislim da je prošlo jedan dan. Jedan dan je bio prošlo. 3 dana. Nije to. Yes. 1 ili 2 dana bilo prošlo. Nebitno. Uglavnom onda sam... Ali ja sam bila, znači, na plaži, ja, znači, sa svojima na plaži. I sve ja kontam, hoš nešto kod šiša. Ali ja sam u tom momentu, nakon 2 dana, vidim, ja on se ne javlja, ne interesuje me nikako, ali nisam imala ono da ja sad gledam i da iščekujem poruku. Čekala si ti nisam. danima i noćima. Jesam. Uopće nisam bila u fazonu sad, joj, zašto se on ne javlja, već sam bukvalno u jednom momentu samo onako, kad sam shvatila da razmišljam o tome, ono kao, ok, koliko se ja njemu sviđam, da se opet se nije javio. I u jednom momentu sam sklonila ovaj telefon, rekao idem ja sad da se pržim, ti se javio, ne javio, a bilo mi u glavi ti će svakako javiti. Znači, Allaha mi drago. U tom momentu kad sam ja sklonila telefon, nakon pola sata vibrira telefon, stiže poruka, ja pogledam, piše ono njegova poruka na ekranu. Šta sam rekao? Ja, tako da sam se bio javio, upitao sam jesu dobro stigli, jesu se smjestili, kako im je i tako, to ono, normalno sve. Onda smo se prve 2 sedmice samo dopisivali, pošto sam ja bila na moru, prvu sedmicu, ja kad sam se vratila sa mora, on se onda moru vrati za Austriju, i onda kad se on vratio iz Austrije, tad smo 2-3 puta smo se viđali onako u Bosni, sa roditeljima isto pili kafu, onda smo... bili smo na dejtovima i tako to, dejtali se malo. Na večere, tako. Upoznavali se i... Na jednu večeru, stvarno večere. I onda pa nismo imali puno vremena, tako da... Nastavilo se uglavnom to onda u Austriji. I imali smo od prvog dana tu konekciju. Ja sam jedva izdržala onu sedmicu bez njega kad je on bio u Bosni, a ja u Austriji. Tako se i to i nastavilo. Svaki put kad smo tokom sedmice pošli on iz Velsa, ja iz Graca, destinacija nakon nekih pola sata. Vels-Linz, ne Grac. Aha, ja. Vels-Linz. I naporno, tokom sedmice kad ti radiš, ona navečer jednostavno nije za ništa i trebaš... dođeš kući malo da se odmoriš i tako do ruča, tako da smo čekali stvarno vikend, da imamo stvarno vremena da sjednemo, da možemo pričati i tako to. I odmah je bilo u planu da se mi uzmemo šarijetski i u maju smo onda zakazali termin, znači upoznali se u augustu i u maju smo znači već se šarijetski vjenčali 3.5. I dan prije vjenčanja je mama onda, mislim, moji su bili kod njegovi kao na ručku večeru, kako god prije vjenčanja. Još jednom kao da sjednemo svi zajedno i tu je mama onda bumla da je ona jednom, kad je on bio još mlađi, kad se vozu tako sa čamcem, da ona bila jednom pitala kao čiji je ovo mali. I ona je znala, ona je rekla samo ti ćeš biti... Nije znala, ona je pitala ko je. Pa ne vidi se kad neko sjedi na čamcu. A to misliš, ja. Znala je ono ko sam ja. To pa ali nije te vidjela. I ono ko je ona je mali. I ona su kao rekao to je Emir Ikanović. I onda ona bilo kao, je li to od njega sin, bla bla, tamo mamo. I onda ona bila u fazonu kao, čekat ćemo ja Selma tebe. Kao, udaće se ona za tebe. Evo ja se opet ježim. To mi je ono, ona to u šali rekla kao i eto nakon 20-25 godina ja stvarno udala za njega, tako da ne možeš protiv sudbine nikako, ne možeš ni pobjeći ni ništa, tako da... I to je naša priča bila. To je naša kako priča. Kako smo se upoznali. Eto, prošlo je i godinu dana braka. To je to. Detalje. Sve znate kako u braku. Prešuti nekad neke stvari ne vidjeti, imati puno sabura, što smo mi naučili ako smo iz istog grada. Mislim, moj brat nije odrastao ko ja, imamo iste roditelje, ali opet, eto, drugačije odrastamo svi i treba vremena da se
naviknete jedno na drugo, da naviknete stil života, jer on ima stil života, ja imam svoj i sad pogotovo ti ko odrasla osoba, kad se uzmeš, imaš taj neki svoj ritam, imaš te neke svoje navike i ti nisi više dijete malo pa hajde da ti odrastaš zajedno, već ono, ja skoro 30 godina, on skoro 30 godina, imaš ti već svoj neki karakter, jeli, svoje neke navike. I onda dođe osoba, iako smo, i opet ponavljam, iako smo iz istog grada, različiti smo, opet ponavljam, moj brat se razlikuje od mene, a kamoli on, tako da treba puno sabora, kao što moja mama rekla nakon 30 godina braka. Neke stvari se još ne navikneš i to. Pa jeste, nije lako, ali... Ali tu smo, borimo se, uspjeti. Imamo ljubav, to je najbitnije, poštovanje. Imamo ljubav. Imamo ljubav. Ljubav imamo. Ljubav i poštovanje, to je najbitnije. Jeste. To je to. Volimo se, poštujemo se. I... malo se počačkamo. Pa to je normalno. On mene bez toga ne može. Živce ja njoj vadim, ona meni živce vadi i tako to. I tako živimo. I tako na kraju krajeva volimo se. To je to. I to je to, naša storija. To je to. Ako imate još pitanja, postavite ih. Ja mislim da smo sad jako dugo pričali. Jeste. Pogledajte video, bacite like, komentarišite, follow. I hvala svima još jednom za support vaš, za sve, za svaku lijepu riječ, za svaki like. Primijetimo, ponavljam opet, po 1.100 put, ne znam ni koliko puta mi pratimo, ko nas je zapratio, znači idemo, brojimo sitno, stvarno i toliko nam je drago, vi pojma nemate, znači stvarno nije nam to uopšte ono, što bi Švabo rekao, selbstverständlich. Ja, rastemo, borimo se da svaku nedjelju napravimo neki snimak, iako ne možemo, jednostavno ponekad ne stignemo. To nam je malo... Ponekad ja pogotovo nisam psihički spremna za snimanje, da stanem ovako pred kameru, jer opet ponavljam, to je to što se desilo u novembru, jeste prošlo je 6 mjeseci, ali... Opet ponekad dođe gore i tako to. I pred kamerom sam ipak i jaka i sve to i pokušavam da budem normalna, da ne zračimo negativnu energiju, jer bitno nam je da tu ljubav koju imamo, pošto se toliko negativnog dešava na svijetu i toliko gluposti ima na internetu, mi želimo da podijelimo ljubav, da vratimo vjeru u ljubav, da vratimo vjeru tu neku normalnost opet. Tako da ne bih htjela da sad sjednem pred kameru i da snimam neke gluposti, samo eto da bi snimala nešto. Ne, to nećemo. Mi gledamo da uvijek nešto bude... I ne želimo biti fake, tako da... Ja, to je isto bitno. Sve što vidite... Trudimo se, rastemo još smo gori iza kamere, još smo luđi. Hvala vam uglavnom, to je to od nas. Hvala vam, vidimo se. Vidimo sljedeći put, sljedeći vlog i ostanite uz nas pošto slijede dobri novosti. Vlogovi i novosti. I novosti. Čuvamo jednu tajnu već 2 mjeseca. 2 mjeseca već čuvamo jednu tajnu i ostalo nam još 2-3 sedmice. Jedva čekamo. I onda ćemo vam saopštiti nešto. Bićete, kako se kaže... Obaviješteni, ako misliš to reći. Jeste, vidjet ćete sve i... Mi jedva čekamo, tako da ostanite uz nas i... Vidimo se. Bye bye.